Za mene je bilo vrlo interesantno i veoma teško da razumem i da prihvatim, da budem iskren, kada sam video da je 90% stanovništva suštinski protiv reformi koje provodi vlada Srbije, protiv reformi koje sam sam inicirao. Nimalo lakše za mene nije bilo kada sam video da je najveći broj prisutnih na protestu ispred vlade Srbije, od njih ukupno 2820, bilo iz Srpske napredne stranke. Mnogo više nego iz svih ostalih stranaka koje su taj skup zvanično podržali. Vidim ja da je narod protiv reformi. Odlično ja to vidim. Naš narod misli da će nešto da nam padne sa neba, a da sve ostane isto. Ako tako narod misli, ja sam uvek spreman da izađem na crtu svima i da izgubim i da predam vlast. Za razliku od onih koji nikada ništa nisu uradili, koji danas nisu na svom radnom mestu, koji nikad nisu na svom radnom mestu, a koji će da dođu da mi sole pamet šta i kako treba da se uradi. E, da li si dao pare za Srebrenicu ili nisi dao pare? A da li si dao za ovo, a da li nisi za ono? A što si rekao 500 dinara, 500 dinara je mnogo za pretplatu? Kažemo neće 500 nego 150 dinara, danas se javlja NUNS, NDMNV, ne znam kako se već zovu. E, trebalo je 500 dinara, a ne 150 dinara. Ajde bre ljudi, šta više, šta je trebalo da uradim? Hoćete 500 dinara ili 150, ajde dogovorite se. Šta god da uradite, ništa ne valja. Kako god da uradite, ništa ne valja. Najbolje je bilo ono smeće u Beogradu na vodi, ono đubre da ostavimo u Beogradu na vodi. Ono prljavštine, ono đubre što smo gledali svaki dan, po ceo dan. Sve moguće zaraze smo imali tu. To je bilo divno, a ne ove prelepe zgrade. Odvratne su nam zgrade. Ovo što smo uredili, što smo milione evra uložili i napravili, grozne su. Daj da vratimo da to bude javni toalet i da se narkomani skupljaju i da bacaju špriceve, tako će da bude najbolje. Uradi. E, da li si dao pare za Srebrenicu ili nisi dao pare? A da li si dao za ovo, a da li nisi za ono? A što si rekao 500 dinara, 500 dinara je mnogo za pretplatu? Kažemo neće 500 nego 150 dinara, danas se javlja NUNS, NDMNV, ne znam kako se već zovu. E, trebalo je 500 dinara. Za mene je bilo vrlo interesantno i veoma teško da razumem i da prihvatim, da budem iskren, kada sam video da je 90% stanovništva suštinski protiv reformi koje provodi vlada Srbije, protiv reformi koje sam sam inicirao. Nimalo lakše za mene nije bilo kada sam video da je najveći broj prisutnih na protestu ispred vlade Srbije, od njih ukupno 2820, bilo iz Srpske napredne stranke. Mnogo više nego iz svih ostalih stranaka koje su taj skup zvanično podržali. Vidim ja da je narod protiv reformi. Odlično ja to vidim. Naš narod misli da će nešto da nam padne sa neba, a da sve ostane isto. Ako tako narod misli, ja sam uvek spreman da izađem na crtu svima i da izgubim i da predam vlast. Za razliku od onih koji nikada ništa nisu uradili, koji danas nisu na svom radnom mestu, koji nikad nisu na svom radnom mestu, a koji će da dođu da mi sole pamet šta i kako treba da se...